Komunikacija. Jedan od najčešćih izazova u odnosima sa drugim ljudima, bilo da je reč o bliskim, porodičnim ili partnerskim odnosima ili da je reč o poslovnim odnosima, jeste komunikacija. Komunikacija jeste mesto gde se često saplićemo i koliko god da učimo danas kroz različite treninge, kako da unapredimo komunikaciju, kako da bolje iskažemo ono što nam je potrebno, naročito kada su u pitanju bliski odnosi, čini mi se da iznova nailazimo na slične ili iste izazove. U čemu je toliko zapravo problem? Najčešće je to što u kulturi u kojoj živimo, ja bih rekla, moje iskustvo je takvo, kako profesionalno, tako lično, da nema toliko dozvole na otvorenu i direktnu komunikaciju. Negde nama nije toliko prirodno asertivna komunikacija, to je upravo ona komunikacija gde mi jasno izražavamo svoje potrebe, svoje želje, svoje očekivanja, ali jasno izražavamo i svoje granice. Negde smo mnogo skloni da se prebacimo na poziciju pasivne komunikacije, da se povlačimo, ćutimo, sklanjamo ili trpimo, što nas čini u suštini nezadovoljnim i onda ne ostvarimo ono što nam je potrebno da ostvarimo kroz razmenu koju komunikacija donosi, ili se pomeramo na poziciju agresivne komunikacije gde zahtevamo, naređujemo, nekad i ucenjujemo drugu stranu, ili se nađemo na onoj komunikaciji, onom ideju komunikacije, to je pasivno-agresivno, gde smo nekada ironični, cinični ili se prebacimo na poziciju da nekom trećem pričamo o osobi sa kojom imamo izazovu komunikaciju, da ne kažem dogovaramo, igramo neke igre i tako dalje. To nije samo po sebi ništa loše, ali zapravo nas dovodi do mesta da manje se investiramo upravo ono što jeste rešenje, najčešće jeste rešenje da probamo da komuniciramo asertivno. A šta to znači? To znači da krenemo od samoga sebe, odnosno da krenemo sa pozicije ja i da nekako pričamo i sebe. Meni je ovo potrebno, moj utisak je, imam utisak do ovoj situaciji i onda otvorimo priču o emocijama koju ta neka situacija donosi, o potrebama koje nam je važno da rešimo, isto tako o očekivanjima, željama i potrebama koje treba neko drugi da nam možda da ili da na njih odgovori. Kako bi to izgledalo? Umesto da nekome prebacimo zato što nešto nije uradio za nas, mogu bi da kažemo, izvini, jako bi mi bilo značajno i važno da učiniš ovo za mene ili da budeš više tu za mene, da me saslušaš, da me razumeš. Nekada smo skloni da otpišemo druge ljude, da im kažemo, eto, ti si neosetljiv, ne razmišljaš o meni, a da nismo ni pitali, ni tražili, ni zamolili da neko bude tu. Zbog toga, ako mene pitate, asertivna, direktna komunikacija jeste nenasilna komunikacija, jeste ona komunikacija koja otvara prostor da se zaista vidimo, čujemo i razumemo. Naglašavam ponovo, naročito kada je reč o bliskim odnosima. Tako da je jako dobro da to vežbamo, jako je dobro da sebe podsjećamo da ne moramo da idemo ni na pasivnu poziciju da nešto trpimo, da ne moramo da izražavamo ljutnju kada nije mesto, nego da probamo da promenimo redosled stvari i da zapravo iz sebe istupimo, tražimo ono što nam treba i nađemo jedan adekvatan, zreo i zdrav način da iskažemo ono što nam je važno. Probajte.